Zato se mene staru voli boli. A koliko imaš godina? 70 i prva počelo. A koliko godina radiš ovo? Samo 47. 47 godina rašegavaš? Rašegava me ovako, sve ove velike. A koliko si ovih omora ovako rašegao? Boga ti sam auta pita, nema slučko. Koliko sad na lageru, sigurno koliko sam ih ja istekao. A koju motornu pilu koristiš? Samo stilovku. Nema nikakve druge da valja ko stilovka. Ja sam sad uzao ovu novu 65-icu. Eno, gledaj. A to je munja nebeska. A koliko si ih potrošio? A Boga mi ne znam im broja. Ko zna, Boga pita. Počeo sam najprije sa 45-icu. A ko zna koliko? 64, 60, 50, jedinica ova, ona, ko zna, Boga pita. A jesi dobio neku nagradu od stila? Bože, sačuvaj, nijesu me nikad ni vidjeli. Pa treba da ti daju džabe, ovo je najbolja reklama za štilovke. Trebalo bi da, ne znam, niko me ne poznaje, niko me ne vidi, niko ne zna žabe. Pa eto, možda će suti nekad i zame.